Zoveće prvi put u novu studiju. E, hvala. 6 meseci nakon majskih poplava, radiotelevizija MAG uspela je da osposobi privremeni studio u novoj zgradi televizije, što je stvorilo i mogućnost da počne sa emitovanjem informativnog programa uživo. Priliku da prvi gosti u našem studiju imao je predsednik opštine Miroslav Čučković. Krećemo. Emitovanje programa uživo važan je zadatak za realizatore i tehničku ekipu, imajući u vidu činjenicu da se uhodavaju na potpuno novoj opremi. Obukao sam crveno sasvim slučajno na radost da sluti. Dobro je kako smo se nadali, dobro smo se udali, prvi put radimo iz nove režije, prvi put radimo program uživo i to baš kad je gost predsednik opštine, ali je ok, proteklo u najboljem mogućem redu. I od ponedeljka sledeće nedelje redovno uživno program iz našeg studija, privremenog moram da kažem, zašto ovo što su naši gledalci videli, ovo je privremeno rešenje, jer oporavljamo scenografiju na one tri pozicije koje je poplava odnela 16. maja. Ono što poplava nije odnela jeste novinarski entuzijazam i želja da Obrenovčane informišemo o gradskim događajima. Prošlo je 6 meseci i moram reći da ono što je najvažnije nije bilo treme, jer ovi ljudi koji stoje iza kamere su naša podrška kada radimo na ovom mestu i zaista mi je drago što smo eto nakon 6 meseci najzad ušli u novi studiju. Centralna tema naših informativnih emisija ostaće gradske službe, svakodnevni događaji u Obrenovcu, Ubu, Lazarevcu, Beogradu. Šta mogu naši gledalci da očekuju? Greške. Svakako i na tome ne treba da nam zamere iz prostog razloga što sve ovo što oni vide danas, mislim, ovde prvi put kako ovo izgleda, televizija MAG u ovom trenutku potpuno definisana, spremna za digitalizaciju, spremna za high definition, spremna za 16:9, za sve one formate o kojima se toliko priča kako su moderni, savremeni i dolaze 2015. godine, 2016. godine krajnji rok za digitalizaciju, mi smo spremni za digitalizaciju sutra, ne lažem, danas. Dakle, od ponedeljka naše informativne emisije uživo gledat ćete u starim terminima. Obrenovac danas radnim danima u 9:17 i vesti u 21 sat.